Danas su odabrani učesnici dobili priliku da nominuju nekoga koga bi najradije izbacili iz realitija. Redom su ustajali, komentarisali svoje cimere, a njihova konačna odluka iznenadila je mnoge gledaoce. Odabrani, kao što znate, svi ste ove nedelje bili na tajnom zadatku. Sada je vreme da na ovom sastanku prokomentarišete svoj zadatak, da ispričate šta ste sve izmislili i ispričali osobi koji ste odabrali, kao i kako ta osoba reaguje na vaše ponašanje. Osim toga, petkom je na vama važan zadatak. Nakon razgovora o tajnom zadatku nominovat ćete jednog od učesnika elite. Glasat ćete jedan po jedan. Učesnik kojeg nominujete mora biti deo elite i ne može biti ni vođa ni jedan od dva potrčka. Dakle, učesnik kojeg nominujete ne može biti deo odabranih. Neophodno je da obrazložite svoje mišljenje i kažete zbog čega ste odlučili da nominujete za izbacivanje baš tu osobu. Napominjemo da razlog za nominaciju mora biti vaše lično mišljenje, da je zabranjeno nominovati nekoga zbog sugestija i saveta drugih učesnika. Počnite odmah. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Učesnici su nominovali Marka Zeca.